Zdravo, devojke, kako ste? Jao, vidim da loše. Dobili ste lošu sobu? Haos je, slomljen mi je krevet. I buba švabe su pod jastukom. Sklonite to. Enid, uplašit ćeš sad sve njih. Prekini da vičeš. Uzet ću ih sebi. Fuj, odvratno. Wednesday, neću da živim u jednoj sobi sa buba švabama. A ja neću sa tobom. Svi moraju da žrtvuju. Prekini da me pipaš. Dobro. Izmislila sam nešto. Uradit ćemo svoje sobe iz početka. Ja sam već izmislila svoju. Ispalo slatko, zar ne? Enid, mnogo svetlo. Hoćeš da me zaslepiš? Eto, možeš da vidiš moj crtež. Ja ću napraviti sobu u svom stilu. Budi spremna. A ja mislim da je soba Wednesday slatka. Ali kod Enid je vrlo slatka. Mislim da bilo koji namještaj će biti fantastičan. Dobrodošli u novi challenge na kanalu Barada. Stvar, treba mi tvoja pomoć. Donesi mi onu užasnu crnu kutiju. Da, ovu. A može malo brže? Hvala. Da vidimo šta ima unutra. Ju, šiš miševi. To mi je brat stavio. Jao, crna farba, odlično. Ovi beli zidovi me podsjećaju na bolnicu. Napokon ih mogu farbati. Savršeno. Dakle, šta ima još tu? O, to je krevet. Treba ga samo sastaviti, ali nema instrukcije. Stvar, pomozi mi. Enid, skloni se. Hvatam. Odlično. Bušilica će mi pomoći. Počinjem. Wednesday, baš ti dobro ide sabiranje namještaja za mladu devojku. Sada hoću da ofarbam krevet u crno. Mislim da će tako biti bolje. Nešto još fali. Tačno, moj sanduk sa tajnama. Čula sam tajne. Moram da vidim. Malo stvarčica za sobu mi neće smetati. Ove stvari su natopljene uspomenama o djetinjstvu i porodici. A sada treba staviti zavesu od svakakvih radoznalih devojčica. A vole oni često da zavjeruju. Ostalo još malo. Dodat ću malo svetla. I mislim da nedostaje crvene boje u mojoj sobi. Hoću da stavim crvene tragove, ali neću da prljam svoje ruke. Stvar, pomozi mi. Hvala, slobodan si. Sve je gotovo. Šta Enid radi tamo? Enid, stoj gdje si stala. I ni korak više. Gledaj pažljivo. Ima tvoja i moja strana. Ne smeš da staješ za žutom trakom. Jesi me čula? Joj, Enid je malo tužna. Smiri se, dušo. Izvinite, a retko mi bude to. Na vreme je da i ja okrećem svoju sobu. Imat ću sobu bolje od Wednesday. I još će me moliti da je pustim unutra. O, kakva lepa boja. Obožavam je. A sad treba da naručim sve što mi treba od namještaja. O, a već su stigli. Trčim. Zdravo. Da, uđete molim vas. Odlično. Hvala na pomoći. Ćao, čao. Šta me čeka ovdje? Žuta farba i četkica. To mi treba. Sad ću da ofarbam krevet i pod. Živeću kao da sam na suncu. Žuta boja mi podiže raspoloženje. Šta još ima u kutiji? Oho, tako mnogo plišanih igračaka. Baš cool. Wow, Enid. Tvoja soba već izgleda mnogo slatko. Ali to je tek početak. Treba okačiti ovdje trake. Pogledajte ovu lepotu. Baš mi se sviđa. Okačit ću još i leptira. Baš je sladak. Ovo je moj lovac snova. I zalepit ću srce. Divno. Ali nešto nedostaje. Hoću da obojim prozor. Dobro je što imam celu kolekciju lakova za nokte. Mogu da ofarbam prozor u svoje omiljene boje. Eto ga.
Kako vam se čini? O, Enid, to je prelepo. Mnogo mi se sviđa. Wow, kakve lepe figurice i knjige. Enid, baš si se potrudila. Sve izgleda čarobno. Kao sa slike. Da, Wednesday, znam da hoćeš u posjetu, ali nažalost imamo pregradu. Zato sedi na svojoj tamnoj i smornoj strani. Stvar, ne pomeraj se. Omašit ću sa lakom. Hoćeš valjda da imaš lepe i doterane nokte? Stavit ću ti moderni flaster i... neki prsten. Ovaj će biti dobar. I ovaj. I ovaj. Izgledaš prelepo. Šta? Stvar, kod mene. Šta radiš ti tamo? A brzo pokaži ruku. Fuj, odvratno roze prstenje. I ovaj roze lak. Zar ti se nije svideo moj crni? Odvratan si stvar. Odlazi. Wednesday, previše si surova s njim. O, to su kod mene došli. A zdravo, Robert. Ej, tu sam. A šta si hteo? Šta? To je poklon za mene? Kako je slatko, hvala. Ćao. O ne, ćao. Da vidim šta mi je poklonio Robert. Jedva čekam da otvorim. Šta? Kuće? I love you. O, baš je sladak. Zvaću te... sunce. Moje sunce. Sad ću te malo doterati. Mnogo ti lepo stoji ova rozna mašna i džemper. Sad si prava dama. Šta? Nemoj pričati. Da, i ja imam probleme sa komšinicom. Hey, you. Molim. Katastrofa. Moram prekinuti to. Imam i ja kućne ljubimce. Zdravo, mali moj. Imaćete težak zadatak. Morate naterati Enid da viče. Nadam se da ćete uspjeti, buba švabice male. Ti si najslađi, zvaću te Karl. Jo, šta je to? Sklonite, buba švabe, užasno. Koliko ih ima? U pomoć. Poješće me, buba švabe. Ne znam šta da radim. Treba mi pomoć. O, došli ste baš na vreme. Možete da sklonite sve ove insekte. A šta će mi to? Treba da stavim? U redu. Ne boj se, sunce. Sad ćemo ih ubiti. Sa ovim možete čoveka da otrujete. Karl? Karl? Poginuo si. Užas. Poginuo mi je najbolji drug, Karl. Treba te lepo sahraniti. Odabrala sam ti najbolju kutiju. Nadam se da ćeš me gledati sa nebesa. Lepo spavaj, moja mala buba švabice. Neću te nikad zaboraviti. Nezamenljiva si. Šta je to? Enid? Hvala što si došla. Pravi mi se žurka. A već sam završila sa tortom. Posljednji dodir. Čekam goste. I ja sam rešila da napravim žurku. Jao, oči. Tačno, hvala stvar. Enid se uplašila. Znači da je torta odlična. Devojke, možete da dođete? Kod mene je već sve spremno. O, evo ih. Dolazim. Ćao, devojke. Hvala što ste došli. Ćao. Ulazite. Što? O ne, moja lepa torta. Sunce, sve si pojeo? Kako to? Kako si mogla da pojedeš celu tortu sama? Jupi, žurka, hoćete tortu? Možete da probate ako se ne bojite da se otrujete. Gdje ćete? Ozbiljno ćete da je probate? U redu, hajde. O ne. Enid ima rođendan danas.
Enid, donela sam ti tortu. Devojke su mi rekli da je sunce sve pojela. Wow, Wednesday, to je baš lepo od tebe. Hvala. Pažnja, danas želim burger. Ovakav, jel može? O, hamburger, super. Napravit ću ti odlično jelo. Treba će mi ova velika cev. Dakle, sipat ću salatu unutra. I drugo povrće. Obavezno sir. I naravno pljeskavice. Ponovo povrće. I lepinja, tako je. A šta to radi? Gledajte šta sam napravio. Ostalo je preliti moj jelo sosom. To će biti neverovatno ukusno. Da, nije loše. Ali ja ću napraviti domaći burger. Napravit ću hamburger od lepe i ukusne bundeve. Pitaćete me šta će mi bundeva za hamburger? Ali treba će mi za lepinje. Semenke mi ne trebaju, bacit ću ih. A kupus će mi sigurno trebati. Uzet ću nekoliko listova. Da, to će biti veoma lep hamburger i što je najvažnije zdrav. A sad ću narendati šargarepu, papriku i drugo povrće. Moj hamburger će imati puno vitamina u sebi. Da, moja pljeskavica od povrća je spremna. Stavit ću krastavci na nju, papriku i luk. Da, to je divno. Odličan je ispao sendvič. Veoma lep i zdrav. To je to. A šta je kod tebe, draga? Uj, to je užasno. Keks. Tačno. Mogu napraviti slatki burger. Dakle, uzet ću žvaku i staviti je umjesto lepinje. Tako je. Svaka mi čast. Preko ću staviti marshmallow i što više žele bombona. Odlično. A umjesto sosa koristit ću sirup od jagoda. O da, to je predivno. Napravila sam mnogo dobar burger. Bravo, draga. Mi smo završili. Možeš probati. Wow! Što je to? Wow, kako zanimljivo. Počet ću od ovog burgera. Da, tako je lep. Oduševljena sam. Svidjelo mi se, super. Šta je ovo? Plašim se da probam to. Jao! Uj, kako odvratno! Samo povrće i nikakvog mesa. Ne sviđa mi se. Ostalo je probati ovaj mali burger. Sad ću ga probati. Predobro! Obožavam slatkiše. Ovaj burger je pobedio. Čestitam. Yes, pobedila sam. Svaka mi čast. Hvala puno. Kako dobra igrica. Instaliraj Multidosort u Google Play ili App Store-u, igrajte se i zabavljajte se. Sigurno će vam se dopasti. A šta sada želiš? Jede mi se ukusna pizza, jel može? Naravno, sad ću je brzo spremiti. Napravit ću picu u meksičkom stilu. O, da. I meni se pleše. Jehu. Dobro, dovoljno je bilo. Počet ću od paprike. Napravit ću veoma zanimljivu picu. To će biti meksički šešir. Prelit ću sve sosom. Debelim slojem, da. Zatim ću dodati sir. Nikako bez njega. A zatim ću iseći gljive, što više. I obavezno mi treba kobasica, jel da? Odlično, a sada glavni sastojak moje pice. Malo pikantnosti. Dodat ću kapljicu tabasco sosa. Samo jednu kapljicu. Eto, moja pizza se ispekla.
Ajoj, neverovatno. Kakav miris! Ja ću narandati ovaj sir. Treba mi puno sira. Svi ga vole. A ovo je neki zanimljiv sos. Da, svidao mi se. Dodat ću malo. A sada razmazati. Zatim idem malo začina. I ukrašavam sve španaćem. To je to. Mogu odneti u rernu. Eto, moja pizza je spremna. Pogledajte. Napravila si odličnu picu. A moja pizza će biti od lubenice. A lubenica je mnogo zdrava i ukusna. Tako je. To će biti osnova za picu. A sad ću je iseći na komade uz pomoć specijalnog uređaja. Da, tako je bolje. Zatim ću staviti lepo voće. Ukrasit ću sve bananom, kivijem i jagodama i borovnicom. Eto, moja voćna pizza je spremna, a mala će biti oduševljena. Wow, kako lepe pice. Počet ću od ove. Wow, koliko sira i tako se razvlači. To je predobro. Hajde da vidimo kakva je ovo pizza. Izgleda zanimljivo. Wow, tu je toliko sira i sosa. Oduševljena sam. Divno. Dakle, ostala je posljednja voćna pizza. Wow, ukus je neverovatan. Tu je sve moje omiljeno voće. Da, odlučila sam. Ova pizza je pobedila. Da, najbolje. Svaka mi čast. Hvala, unuko. A sada hoću dugu. Ovakvu. Kako misliš dugu? Smislio sam nešto. Uzet ću specijalne boje. Jestive su i mnogo ukusne. Dakle, dodat ću ih u testo. A zatim promešati sve to. Eto, napravio sam kore svih boje duge. Bitno je da ne ispustim. Idem da stavim to u rernu. Fanta je bila super. Završila se, ali nema veze. Imam još puno sokova. Dakle, sipat ću ih u činije. A zatim dodati šećer. Da, što više šećera. Super! Mislim da je dovoljno. A sad ću to sve promešati. Da, sok sa šećerom, šta može biti bolje? Zatim ću uzeti praznu flašu. I sipat ću svaki sloj soka u nju. Pogledajte kakva lepota. Ali to još nije sve. Sada treba iseći ovu flašu. I izvaditi žele. Pogledajte. Sad imam prelepu žele flašu. Izvinjavam se. To je baš nekulturno. Dobro, vreme je da i ja krenem. Ja imam šareno testo, a prvo ga treba razvaljati. Tako je. Odlično mi ide. Napravit ću nekoliko kora različitih boja. Zatim ću ih uviti u rolnu i staviti u specijalni kalup. Ja sam napravio kore različitih boja. Ostalo je dodati šlag. Sve treba raditi pažljivo i lepo. Odlično. Sad ću razmazati to i poređati sve kore. Odlično. A sada treba premazati celu tortu šlagom. Divno. Ostalo je svote ukrasiti. Koristit ću šarene bombone i čokolade. Preko ću staviti šarene trake. I na kraju dodati lizalice. Da,
Male htjela dugu, dobit će. Eto, sve spremno. O, šta je to kod vas? Nije loše. Ali moje jelo će biti bolje. Pogledajte, napravila sam šarenu štrudlu. Od nje ću napraviti slatke sendviče sa filom i jagodama. O da, a moja unuka će biti oduševljena. Pogledajte, to je preslatko. Bako, pa to je smešno. Ja ću pobediti. Wow, sve izgleda tako lepo. Nevjerovatno. Oho, ova flaša se trese. Znači to je žele. Sad ću probati. Wow! Ukus je ekstra. Sviđa mi se. Ok, a šta dalje da probam? O, probat ću ove sendviče. Izgledaju baš zanimljivo. Baš me zanima kakav je ukus. Wow! Punjenje je ekstra. Obožavam jagode. Dakle, ostalo je probati posljednje jelo. Lizalice su baš ukusne. I čokoladice su dobre. Wow! I ove bombone su super. Oduševljena sam. Dobro, a vreme je konačno da probam tortu. Wow, kako je lepa iznutra. Jao, ne mogu da se zaustavim. Torta je tako ukusna, topi se ustima. 100% je pobedila, čestitam. Da, ja sam rekao, ja sam pobednik. Jeste čuli? Ovo je najmanja čokolada koju sam ikad vidjela. A ja imam srednju, to nije loše. Oho. Sklonite se, drugarice, danas je moj dan. A šta je to? Tvoju čokoladu čak ni ne vidim. Ali ja počinjem prva. Sad ću probati svoju omiljenu mlečnu čokoladu. Onda čekajte. Imam bolju ideju. I stopit ću svoju čokoladu na moju mini kuhinji. Da, to sam odlično smislila. Trenutak. Treba mi lepa šoljica. Uključujem i čekam. Eto, moja topla čokolada je spremna. Wow, jako ukusna. O, šteta što sam tako brzo sve popila. Uj, ona liže svoju šolju, odvratno. O, znači sad je red, super. I ja ću otopiti svoju čokoladu, ali uradit ću to uz pomoć frena. Treba malo sačekati. Eto, super, uspela sam. O, setila sam se jednog lifehacka. Sad ću da crtam čokoladom, samo što mi treba činije sa ledom. Aha, mogu početi da crtam. Još malo. Gotovo. Hajde, pogodite šta je ovo? Da, to je kruna. Izvinite, devojke, ali ova kruna će pripasti samo pravoj princezi, to jest meni. O, imam još jednu smešnu ideju. Aha, još par dodira, eto. Gledajte. Kako vam se sviđam, a? Bravo, bravo. To je super. Hoćeš da me slikaš, molim te? Naravno, hajde. Daj da vidim šta je spalo. O, super. Moram odmah da šerujem ovu sliku sa prijateljima. O, stavili su mi like. O, kako lepo. A sad je vreme da probam svoju čokoladnu krunu. O, fantastično. To je veoma ukusno. Njam, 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 njam. Hej, Viki, vrati moju čokoladu. Imaš svoju? O, da. To je bilo prelepo. Hajde, sad ti. Konačno. Nevjerovatno. Koliko čokolade? Nikad u životu nisam vidjela toliko. Jao, ne mogu da je okinem od stola. Ali nema veze. Imam ideju kako da uradim to. Eto ti i ja. Tako je mnogo bolje.
Znala sam da ću uspeti. Devojke, šta vam je? Jeste li se uplašile? To sam ja. Stvarno? To je smešno. A gde su tvoje mačje uši? One su na mestu i sada mogu da probam moju ogromnu porciju mlečne čokolade. O da, šta je? Hoćeš dati nama malo? Volimo te. Dobro, poslužite se, nije mi žao. Hvala ti puno. Izgleda da je ovog puta najmanju porciju dobila Britney. A Jane ima srednji aparat sa žvakama i ona je veoma srećna zbog toga. Da, devojke, najviše sreće imala Vicky. Ona ima najveći aparat na svetu, to je nevjerovatno. A Britney je dobila najmanji aparat, ali ona uopšte nije tužna. Ne, nisam, jer ja jako volim žvakice. Jedva čekam da probam. Dobila sam žutu. Kako slatko. A baš mi se sviđa. Hoću da dobijem još. A sad sam dobila plavu. Super. I nju ću da pojedem. Pa da, sipat ću odmah sve. Je li to sve? Pa dobro. Poješću sve odjednom. Pitam se, a koliki će ispasti balon? Sad ću proveriti. Gledajte pažljivo. Ups, izvinite, slučajno sam. Žao mi je, sad ću se obrisati. Da, eto. Ajoj, dobro, na redu je Jane. Njen aparat je mnogo veći. Ali izgleda da Jane ima neki problem. Mislim da moraš ubaciti novčić da bi dobila žvaku. Prijateljice ne znaju kako da joj pomognu. Izgleda da se sprema duel. Hajde, Jane, napred. Verujem u tebe. Da, ja ne sumnjam da ću pobediti ovaj aparat. Imam Hulkove ruke, Kija! Oh my god. Oho, napravila si ruku u stolu. Ups. I sve se razbilo i prosilo na pod. Sad nećeš moći da ih probaš. Ojoj, kakav sam boksuz. Nemoj da plačeš, sad je moj red. Šta da radim sa svojim aparatom? Smislila sam nešto? Bravo, to je odlična ideja. Ne, neću ti ništa dati. Ovo je sve za mene. Ja obožavam žvake i planiram da pojedem sve do kraja. Da. Jesi videla to? Prelepo. To je najbolji dan u mom životu. Vreme je da napravim veliki balon. Ali mislim da preteruješ, Vicky, dosta. Ne, gde ćeš? Šta da radimo? Nemam pojma. Pa dobro, prijetan let. Izgleda da su sada sve njene žvake naše. Hajde, navali, Jane. Ups, balon je pukao. Padam. Jane, da li ti čuješ to? Ne, pazi se. Juj, moja glava. Žvakica, super, sve ću pojesti. Da li je ovo neka šala? Ja obožavam kolu, super. Ja isto, i znate šta? Ja sam dobila najveću limenku kole, cool. Dobro, znači ja počinjem, jel da? Otvaram. Ne, poklopac se slomio. Čekajte, izgleda da je poklopac napravljen od čokolade. I cela limenka, neverovatno. Da, prelepo. Jede mi se još. Hej, nema šanse. Planiram sama da pojedem to. Pošto smo saznali da je ova limenka jestiva, znači vreme da isečem na komade. Pa to je prava torta, ne mogu da verujem. Britney, bila si u pravu, to je zaista ukusno. Čekajte, izgleda da neko naskida pogled sa moje torte. Šala. Ovu polovinu ću i sama rado pojesti. Devojke, mogu li ja već da počnem? Dobro je. Ja sam dobila najveću porciju i jako sam srećna zbog toga. Ovo je ludo ukusno. Torta se topi u štima.
Znate šta? Ja sam smislila nešto. Želim da napravim najlepši koktel na svetu. Prvo ću ubaciti svu tortu u blender. Tako je. Zatim ću zatvoriti poklopcem i uključiti. Da. To je to. Vreme da sipam koktel u čašu i da ga probam. Izgleda jako privlačno. A kakav je ukus? Sad ću proveriti. O, da! To je još bolje nego što sam mislila. Ne mogu da verujem. Bravo, Jane! Znam, hvala. Ja sam oduševljena. Samo da stignem na bus. Stanite, sad čekajte mene, trčim! Jao, pa gde ta Britney? Zakasnit ćemo u školu. Tu sam! Jao, jesi u redu? Da, vozaču. Drago mi je da vas vidim. Pošto si zakasnila, stojaćeš. Može li malo sporije? Šminkam usne. O, ne! Sad izgledam kao Joker. Ne spavam. Ups. Zdravo. Maš sa puta, zgazit ću te. Zaustavite bus. Zar ne vidite da baka prelazi put? Zdravo, vozaču. Možemo li sa vama ići? Školski bus je samo za đake. Uvek pratim unuka u školu. Šta pričaš? Dobro, bako. Prođite, molim vas. Bako, tu sam. O, jesi li zauzeo baki mesto? Bravo, dragi. Ali tu sam ja sedela. Postalo je tesno. Pa šta da se radi? Eto, jedi dušo. Jao, kako se trese ovaj bus. Moram da popričam sa vozačem. To nije u redu. Joj! Dalje će bus voziti baka. Prijatno. Hoćeš uraditi nešto dobro, uradi sam. Devojke, gledajte! To je čovek pauk. Zdravo, devojke. Kome je ovdje potrebna moja pomoć? Wow, kakav lepotan! Nevrovatno! Jao, vreme da idemo u školu. Ćao. Čekajte, ići ću sa vama. O ne, paučina se pocepala i bus je otišao. Kako da dođem do škole? Treba razmisliti. Hajde, misli. Evo, sljedeći bus. Ćao, ja sam čovek pauk. Mogu li da uđem? Ovaj bus je samo za decu. Nikakvih superheroja, rekao sam ne. Ostanite! Dobro, onda ću ući kroz prozor. Ne znači ne. Jel me ti zavitlavaš? Marš odavde! Onda ću ići na krovu. Da! Nećeš pobeći od mene. Kija! Jao, smučilo mi se ovom busu. Nije mi dobro. O, ne. Sad ću povratiti. Ja isto. Devojke, u pomoć. Nije mi dobro. Ni meni. Vozaču, zaustavite bus. Sad ćemo povratiti. O da, i ja isto. Neka neko otvori prozor, hitno. La. Ne. Jao, ne prepoznajem ovaj deo grada. Ko je to? Zdravo, vozaču. Stvar i ja moramo da idemo na čas. Stvar? Reci ćao. Dobro, Wednesday.
Samo me nemoj više tako plašiti. Za malo te nisam pregazio. To i ja vas za malo nisam pregazila. Gdje ćemo da sednemo stvar? Baš smešno. Je li to sve za šta si sposoban? Hoćeš možda da plešeš sa mojom lutkom vudu, je li? Jao, šta se dešava sa mojim rukama? U pomoć! Ne kontrolišem sebe. Joj, o ne! Izvinjavam se. Nisam kriv. O ne! Hej, pusti me! Kakav užas! To je baš smešno. Zdravo svima, moji pratilci, sa vama je Britney i danas ću vam pokazati naš školski bus. Ovo je naš vozač, a tu su neki dugmići. I naravno, volan. Pogledajte, juj! Ne diraj, zauzmi svoje mesto. Konačno, tišina i mir. Šta se tamo dešava? Žurka! Neka plešu svi. Žurka? Ja opet nisam pozvan. O da, kako je zabavno! Ludujemo svi! O da! Šta je bilo? A ko onda upravlja busom ako ste vi sa nama? Počivaj u miru, druže. To je bio moj 10. bus. Na naše saučešće. O, bus, stanite! Pa dobro. Kako zanimljivo. Kolikoš da čekam. Moramo da krenemo. Čekajte, zašto smo stali usred šume? Da li imate neki problem? Pa kako da ti kažem? Nestalo nam je goriva, to je katastrofa. Ne bojte se, znam šta da radim. Ozbiljno? Da bi napravili gorivo, moramo pomešati nekoliko sastojaka. Ovako. Odlično, gotovo. Ne verujem da će to uspeti, ali vredi probati. Oho! Wow! Ne mogu da verujem. Držite se dobro. Oho, pa mi smo u svemiru. Od uvek sam sanjala o tome. Wow, kako je lepo ovde. Kako smo stigli ovde? Ne razumem. Šta se dešava? Oho! Niko mi neće verovati. O ne! Pretvorili smo se u meteorit. Vraćamo se na zemlju. Ojoj, valjda sam u redu. Jess, to si ti uradila. Aha, jel vam se dopalo? Pogledaj šta sam našao. Jel ti se sviđa? Aha, veoma, već si pokazivao to. Jao. Ma, videla sam već to. Znam šta će ti se sigurno svideti. Wow, cool, je li to pravi pokeball? Da, vidi. O ne! Pika, pika, ćao svima. Pikachu, bolje da se vratiš nazad dok te vozač nije video. Pika, pika, nema šanse. Ovdje je baš zabavno. Drago mi da se upoznamo. Hej, nemoj da mi smetaš. Jel tako? Sad ćete vidjeti moju moć. U pomoć! O ne, šta sam uradio?
Tako vam je bolje? Izvinjavam se, sad ću sve popraviti. Uj, kakav smrad. Nemamo čime da dišemo, u pomoć. Drugari, šta vam je? Nisam se kupala samo 2 dana, pa šta sad? Znači je to odakle dolazi smrad? Vi ste baš čudni danas. Ja ne osjećam ništa. Svež vazduh. Gušim se, u pomoć. U pomoć. Jao, treba nešto učiniti. Mandy, mislim da je vreme da siđeš. Pa zapravo ne, ali dobro. U pomoć! Autobus je izmakao kontroli. Eto, šta će se desiti ako ja sednem u bus? Ma gluposti, ne boj se, Jess. Biće zabavno, svidjet će ti se. Mamice, sad ćemo se razbiti. Moram se vezati da preživim u udesu. Da, tako je bolje. Šta ako se prevrnemo? Ne, jedno kaiša nije dovoljno. Treba mi još kaciga. Jastuci. Da, ovako imam šansu da preživim. Stigli smo. Dobro smo prošli. Hej, drugari, sad čekajte mene. Ne mogu da se odvežem. Zdravo svima, kako ste? Jel mi se čini ili ona ima frižider umjesto ranca? Jao, nešto sam ogladnila. Moram pojesti nešto. Dobro, što sam sve ponela sa sobom? Maltesers. I Snickers, i Fanta. Da, prelepo. Ali nije mi dovoljno. Opa, vidim lizalicu. Da, to mi treba. Šećerna vuna. Izvini, Sean. Vrati mi moje kokice. Njam, njam, prelepo. Kakav je to miris? Opa, vozač jede sendvič. Hoću ja. Nadam se da neće biti protiv. Što? Hej, vrati mi sendvič. Odmah. To mi je mama spremila. Ja, ova deca. Jao, danas nisam mogla ustati sa kreveta, ali ipak sam morala ići u školu, tako da sam odlučila da odspavam u putu. Pa dobro. Jao, kako lep san. Stigli smo, izlazite. Da, časovi su završeni. Jedva čekam da stignem kući. Ćao svima, odličan dan, idem da spavam. Kakva je to kutija kod Mije? I šta je unutra? Da, to je čak i bolje nego što sam mislila. Je li to ukras za automobil? Prokletstvo, izgleda zaista cool. Ovaj deo ide ovdje. I naravno roze diskovi. Sad je hauba tako mekana, svaka mi čast. Ceo auto će biti roze. Pogledajte kakvu veliku mašnu imam. Stavit ću je ovdje. Prava princeza mora također imati dugačke trepavice i lete usne. Ispalo je sjajno. Ma ona se šali. Moj auto ne sme biti gori. Tačno, sad ću sve naručiti preko interneta. Hvala vam. Odlično, sve je stiglo. Počet ću od valjka i crne boje. Umačem ga u boju i idemo. Ceo auto će biti crn.
O da, izgleda odlično. Diskovi sa lobanjama i nekoliko gusarskih zastava. Tako je, super. Stavit ću nekoliko lobanje i na haubu. I naravno zavoj na oko. To je pravi gusarski auto. Odlično. Kakva lepa nijansa. Što? Šta si uradio sa svojim autom? Ponavljaš za mnom? Nije tačno. To je moj autorski dizajn. Jel tako? Sad ćeš ti meni vidjeti. Evo mojih novih tepiha. Tako su mekani. Sad ću ukrasiti auto i unutra. Jao, kako slatko. Još treba uzeći uši. Stavit ću ih na volan. Kontrolna tabla također treba da bude meka. A za ručnu kočnicu i menjač imam ovakve futrole. Nekoliko šnala i roze kockice. Savršeno. Jel ti se sviđa, gospodine jednorog? Ti ćeš biti ovdje. O, kako sam lepo ukrasila pojas. Sad je moj auto savršen iz polja i unutra. Što? Je li to Mija ukrasila salon? Da. Jao, tačno, imam nešto u rancu. Gusarska zastava za zadnja sedišta. I za prednja isto. A umjesto običnog volana ću imati pravi brodski volan. Mali gusarski brod za kontrolnu tablu i još malo lobanja. I na ogledalu isto. A evo mog prvog putnika. Šta ima, kosture? Znaš šta mi je rekla? Čekaj. Hej, Mike, ko ti je to u autu? Kostur, u pomoć! Jao, poverovala je. Baci kocku. Kakav užas! Jao, kakav smešan video. Sipao je Nutellu na nju. Cool. Što? Ispraznila mi se baterija. Prokletstvo. Moram potražiti nešto u rancu. Da, to će mi trebati. Ovdje ću okačiti konopac, a na njega ću staviti tablet. O da, sad je to pravi bioskop. Hoćeš čips? Mada ne smeš. To je jako smešno. Još ovakvu sliku? O da, odlično izgledam u svom autu. Savršeno se slažemo. Jao, šta Mike radi tamo? Gleda video sa kosturom. Cool. Imam ideju. Moramo otići do prodavnice. Evo mog novog televizora. Sad ću ga staviti u gepek. Dođi ovamo, našla sam mjesto za tebe. O da, savršeno. O, a sad treba napraviti mjesto za gledanje. Ove vreći će biti taman. Ostaje samo da pozovem drugarice. Halo, dođite kod mene i ponesite kokice. Ćao, devojke, gledajte kako je smešno. Da, to je cool. Kakva je to buka? Šta rade tamo? Je li to gledaju film? Jao, neću odustati. Vreme je za vežbanje. Sad ću uključiti svog trenera. A sad moram raširiti prostirku za jogu. I idemo. 1, 2 i još 1. O, devojke, čao, hajde sa mnom. I 1, i 2, i 1, i 2. Tako je, ponavljamo za trenerom. Šta se tamo dešava? Je li to vežbaju? Moram prestati i jesti hamburgere. Kakva teška kutija. U njoj je sva moja sportska oprema. Stavit ću ovo u gepek. Da, i tag ide tamo. Tako je. Hej, momci. Zdravo. Šta ima? Hajmo na trening. Tako je, odlično. Svaka nam čast. Ne stajte. Jao, umorila sam se. Hej, zašto si stala? Nismo još završili. Gdje to gledaš? Hello. Izgleda
Izgleda da mi je namignuo. Ćao. Hej, Kate, šta ti je? Jao, kakvi momci. I kakvi mišići imaju. Hajmo kod njih, hajde. Ćao, devojke. Hej, gdje ćete? Eto, ostala sam sama. Jao, tako su teški. Devojke su ostavili Miju samu, to nije dobro. Hej, Mija, nemoj da plačeš. Hajde sa mnom, trenirat ćemo zajedno. Hajde. Pa, dobro. Odlično ti ide. Dakle, ja sam već smislila da napravim sladoled od lubenice. Treba očistiti lubenicu od kore. Zatim ću skinuti gornji deo i umutiti lubenicu blenderom. O, da. Ispao je sveže ceđeni sok. Sada treba dodati malo limunovog soka. Ajoj, a sok me pogodi u oči. Brzo pomozite baki. Šef, a vi morate da pazite. Bolje da stavim zavoj dok mi oko ne prođe. To je još dodatna zaštita od šefa. Pa izvinite. Okej, nastavit ću da kuvam. Sljedeći sastojak je šećer. Promešat ću sve. A sad ću sve zaladiti uz pomoć spreja za hlađenje. Odlično. Dodat ću još žele medvedića za ukus. O, došla mi je ideja. Treba istopiti žele mede brenerom. Da, odlično mi ide. To je to. A sad ću ovaj žele sipati na silikonsku prostirku. Zatim saviti je. I sad čekati da se žele stvrdne. O da, uspelo je. A Mike, pogledaj. Šef je napravila jestivi tanjir. O, Bože, bako, još se nisam navikao na jedno oko. Dobro, vreme je da počnem da kuvam. Smislio sam. Sad ću rešiti problem sa bakinim okom. O, hvala unuče, volim te. Nema na čemu, lepo ti stoji. Sada treba uzeti kuglice sladoleda i staviti na jestivi tanjir. O da, divno. A sad ću ukrasiti svoje jelo zlatom. Jestivo zlato nije samo lepo, već i mnogo ukusno. Pa, kako vam se sviđa? Bože, bako, tvoje novo oko me plaši još više. Dakle, treba smisliti recept za sladoled. Tačno. Moram pogledati šta imam u rancu. Lutka, ne, to nije moje. Da. A ovo mi treba. Skittles bombone, obožavam ih. Dakle, sipat ću sve na sto, a zatim pokriti poklopcem. Pogledajte, rasporedio sam sve po boji. A sad ću sipati svaku boju odvojeno u blender i promešati. Napravit ću Skittles mrvice. Odlično mi ide. Gotovo. Zatim uzimam sladoled Baskin Robbins. Treba dodati sladoled u svaku boju Skittlesa. Odlično, napravio sam sladoled sa ukusom Skittles. A sad mi treba tegla od čipsa. Čips mogu slobodno pojesti. Dakle, sipat ću to sve u teglu, slojevima. Odlično, zatim ubacujem štapić i op, moj sladoled je spreman. Ej, bako, ne spavaj. Baka je se već umorila i zaspala. A ko će spremati sladoled? Sve pod kontrolom. Dakle, treba dodati jogurt u blender. Zatim malo šećera i naravno zelenila. O, da. Ostalo je to sve promešati. Uključujem i čekam. Odlično. Sad imam prirodni i zdrav sladoled. Kakav miris. Sipat ću ga u kalup. Zatim ubaciti štapiće. I
odneti u zamrzivač. A da, tako je. Ostalo je samo sačekati. O, a šta je ovo? Jagode, tačno. Došla mi je ideja za jedan zanimljiv recept. Ali treba mi med. I don't know. Put je dugačak. Nikol mora malo sačekati. Još malo. Moram izdržati. O, valjda sam stigla. O da, konačno sam stigla u šumu. Treba naći med. O, izgleda da ni samo meni potreban med. Izvini, Medo, ali meni je potrebniji. A gdje je moj med? Evo ga. Odlična košnica. Da, našla sam med. Mogu se vratiti kući. Tu sam. Dakle, sipat ću med u čašu sa jagodama. Tako je. Kako lepo curi. A sada treba to sve promešati. Odlično. Usput, vreme da izvadim sladoled. Zaledio se, kako divno. Ostalo umočiti sladoled u medenu glazuru sa jagodama i to je to. Savršeno. A mala Nikol može probati to. Prijatno. Delicious. Wow! A šta je ovo? Zeleni tanjir? Još i tako čudnog oblika? Kako odvratno! Ne, ja to neću ni probati. A šta je ovdje? Roza sladoled? Izgleda jako slatko. To mi je omiljena boja. Wow! I ukus je odličan. Hvala, bako. Čekajte, šta? Sladoled sa Pringles? Čudna kombinacija. Dobro, sad ću izvaditi sladoled i probati ga. Wow, izgleda super. Wow, baš mi se svidelo. Brat je pobedio. Stvarno? Hvala, sestro. Nadam se da baka i šef nisu ljuti. Mike, sklanjaj telefon. Nikol je već pripremila crtež sa novim jelom. O, Krofna, izgleda baš super. Mislim da će svi moći da spreme to. Mike, jesi smislio nešto? Pokaži svima svoju ideju. A šta? Odlučio si da naručiš Krofnu u Meku? A što nećeš sam da spremiš? Nikol svakako neće saznati to. Dakle, ja sam završio. Svaka mi čast. Slobodno se smejte. A ja ću nastaviti da igram igrice. Šef je nešto smislila. Pitam se kakvu Krofnu će napraviti. Prvo treba sipati fantu u čaše. A sad ću u svaku čašu dodati želatin i promešati to. Odlično. Ostalo je to sipati u kalup za Krofne. Yes! Da, tako je. Izgleda mnogo dobro. Sviđa mi se. Dakle, ispalo mi je 6 Krofna. Sad čekat ću da se stvrdnu. Gotovo. A sad ću dodati šarene konfete. O, kako lepo. Nikol će sigurno biti oduševljena. Jao, Mike, pogledaj šta je smislila šef. Ja, ovaj dečko ne može da se odvoji od telefona. Okej, moje Krofne su također spremne. Ostalo ih je ukrasiti. Umačem u čokoladu. I sama bih rado pojela to, ali ostavit ću to za Nikol. Tačno, trebaju mi orasi. Imam celu vreću sa orasima, a sad ih treba izmrviti. Kija! Gotovo. Sipat ću mrvice na Krofne. A zatim iseći jagode za ukras. O da, ovo je predobro.
A Nikol će se sigurno dopasti. Cool. No. Izgleda da je Majko gladnio, ali to je za Nikol. Sada moraš nekako popraviti to. Imaš li ideje? Naravno, ja uvek imam ideje. Dakle, treba istopiti čokoladu. Da, uspeo sam. A sad ću preliti krofnu. Svaka mi čast. Ostalo je dodati šarene konfete. Tako je. I na kraju mi trebaju oreo kolači. Pola ću pojesti, a drugi deo ću staviti na krofnu i preliti crvenom glazurom. To ispao je osmeh, ali treba dodati još zube. Da, dodajem oči i moj hagi-vagi je spreman. Mike, super si smislio to. A vreme je da Nikol proba vaša jela. Wow, sve izgleda jako privlačno. Počet ću od ovih žele krofna. Tako su veliki i lijepe. Probat ću. Ukusno. Šefe, ti si super. A šta je ovdje? To me podsjeća na krofne za moje lutke. Tako su mali i slatke. Sad ću probati. Wow, to je nevjerovatno ukusno. Dakle, ovo je hagi-vagi, ne mogu da verujem. Sad ću ga probati. Baš lepo, ali ko će pobediti? Sve je bilo tako ukusno. Možda će mi pomoći moja brojalica. Eci, peci, pec, biram tebe. Da, ja sam ovdje šef. Šta vam je? A sad mi se jede torta. Želim najukusniju i najlepšu tortu. To je odličan zadatak. Baka već zna šta treba raditi. Da, a za početak treba napraviti testo za kore. A za to će mi trebati brašno, mleko, šećer i maslac. I promešat ću to sve. Šefe, a šta si ti smislila? Ja neću sama praviti testo. Umjesto mene će ga napraviti ovaj uređaj. Ja sam brža, gledajte. Zar mislite da je to sve? Ne, to je minimalna brzina. A sad ću uključiti maksimalnu. Bako, požuri, ne odustaj, hajde! Šta je sa bakom? Probudi se, nastavi da mešaš testo. Ja mislim da ništa ne može pobediti taj uređaj. A vreme je da krenemo dalje. Šef već sipa testo u kalup i stavlja u peć. Bako, Mike, a šta ste vi stigli da napravite? Treba staviti moje kore u rernu. Naviću tajmer i to je to. Oh my. Bako, prestanite. Ja mislim da je to smiješno. Dakle, treba mi aparat za vafle. Napravit ću svoje kore od vafla. Samo pogledajte kako je lijepo ispalo. A za punjenje ću koristiti moj džem. Premazat ću svaku vaflu. Tako je. Nešto sam zaboravila. Tačno. Treba dodati šlag. Što više šlaga. Jao, kakva lepota. Šta još treba? Tačno. Baka je opet smislila nešto. Šta ovog puta? Treba skupiti sveže voće iz moje bašte. Imam puno ukusne maline ovdje. Obožavam je. Da, toliko će biti dovoljno. Hej, šefe, sklonite se sa moje stolice. Ostalo je samo ukrasiti tortu malinom. Divno. I posuću šećerom u prahu. Super, Bako. Jao, Mike, isprljao si se u Nutelli. Ni na minut te ne mogu ostaviti. Jesi već smislio šta ćeš da spremaš? Moja kora se ispekla. A miris je divan.
Jao, daj baki malo cicija. Pogledajte. Ostalo je to samo iseći. Koristit ću oštar nož. Gotovo. A sad ću svaki sloj premazati filom. Fila mora biti baš mnogo. Da, a divno. Okolo ću također premazati tortu filom. Savršeno. A sad ću to sve razmazati lopaticom. Ja sam pravi majstor. O da. Ali to još nije sve. Za ukras ću koristiti žvaku Huba Buba i bombone Njorc. Preko ću također stipati ukusne bombone. Eto, sve je spremno. Wow, šefe, vaša torta izgleda baš ukusno. Mike, zar još ništa nisi uradio? Hajde, počni. Tačno. Našao sam dobar recept na TikToku. Treba ga iskoristiti. To je torta u čaši. Izgleda baš ukusno. Dakle, treba je spremiti. Taman imam teglu od Nutelle. Koristit ću umjesto čaše. Unutra ću sipati brašno, jaje i mlijeko. A zatim promešati sve. O da, savršeno. Ostalo staviti to u mikrotalasnu. Čekam minut. O, zanimljivo šta će ispasti. I da li će to biti ukusno? Gotovo. Vreme da se vadi. Ojoj, kako vruće. Ubacujem kašiku i to je to. Hej, prestanite da se smijete. Nikol, probaj. Kakav miris? Želim da počnem od ovog čokoladnog kolača. Pa, nije nešto. Htjela sam drugo. Mike se nije trudio ovog puta. A šta je spremila baka za mene? Wow, to je torta od vafla? Super! A bako, ti mnogo dobro kuvaš. A volim te. Pa, ostalo je samo probati ovu ogromnu roze tortu. Ja obožavam sve roze. A zagrišću malo. Kakva lepota. Mogu čak i balon naduvati. Nevjerovatno. Dakle, šef je pobedio 100%. Da, konačno. Ajoj. Jao, baka ne voli da gubi.